We have reached our destination. Superb. Akrosijanci su obično samoživna stvorenja. Reč kolektivni postoji u njihovom rečniku. Otprilike su i Saiyanci, ako gledamo Gokua i Vegetu, ratnici koji vole sami da reše stvari, izuzev slučajeva kada je njihova porodica u pitanju, onda snage moraju da budu udružene, ali protiv Kid Bua su pokazali obostrani ponos da će se boriti samostalno i bez fuzije pobediti ovo čudovište u telu deteta. A brate, tema je kralj Cold, zašto sad pričaš o Goku i Vegeti? A da, upravo ste, malo sam se zaneo. Kralj Cold je Frizi poklonio deo svemira kojim će vladati. Za Coolera neću ništa reći jer je non-canon, a bilo bi super kada bi postao deo originalne priče. Cold je upozorio Frizu da ne izaziva dva borca u univerzumu, Majin Bua i Birusa, tako da su Cold i Friza bili najjači u cijelom univerzumu. Odlazak Frize na planetu Namek je bio isključivo poznat Frizinoj vojsci, ali većina njih nije znala zbog čega su mu potrebne kugle, naravno da zadrži besmrtnost od Porunge. To je jedan od razloga zašto Cold nije došao sa Frizom na Namek, jer nije bio namerno informisan gde se Friza kreće i zbog čega baš na planetu Namek. Drugi razlog bi mogao da bude da jednostavno nije bilo potrebe da Cold pomaže Frizi, pošto je sam dovoljno jak, a i Friza bi se ljutio da mu se otac meša u njegov biznis. Treći od razloga je meni najlogičniji, da je Cold više bio iznenađenje za Android sagu kako bi scenario ispao zamršen i nama pružili onaj osjećaj neizvesnosti zbog koga psujemo završetak epizode u takvim situacijama. Niko od nas nije imao pojma ko će stati u odbranu planete Zemlje od ova dva Akrosijanca kojima samo može biti pretnja Super Saiyanac. Vegeta nije dostigao tu formu, ovi ostali nisu blizu ni Vegeti, a kamoli Frizi i Coldu. Očekivali smo Gokua, ali se tada Trunks pojavio bukvalno niotkud i porazio obojicu. Da je Cold došao zajedno sa Frizom na Namek, stvari bi bile najgore moguće za naše heroje, jer i dalje je misterija koliko je zaista jak Cold u finalnoj formi. Imao je šansu za povratak u Superu kada su uživali Frizu, ali je možda bilo previše jer bi i on trenirao sa sinom, pa bi onda najverovatnije Birus morao da reši problem. Da zaključimo, Cold nije pomogao Frizi jer nije bio obavešten gde se sin nalazi, a svemir je veoma veliki. Whis je najbrže stvorenje u univerzumu, a i njemu je potrebno neko vreme da dođe do nekog odredišta. Svemirski brod od kralja Colda je mnogo sporiji, pa je neka logika čak i da je bio obavešten, nije mogao da stigne na vreme. Pa čekaj, mogo si ovo da kažeš odmah na početku teme. Pa da, znači Goku je odmah na početku prvog serijala mogao da dobiju savršeni Ultra Instinkt. Moram i zbog ovih koji mi prete da pravi malo duže klipove, samo zbog toga. Ali opet i ovaj nije ispao nešto dug, jer sam mnogo brzo pričao. Nadam se da vam se dopala tema, dopunite nekim vašim mišljenjem zbog čega Cold nije pomogao Frizi. Predložite još neku, ako je dobra, snimam sledeću, ako nije, snimam je kad je snimim. Bacite like, sub i bit ću vam zahvalan do neba. Pozdrav!